diplomatija je važan deo i diplomatije Srbije, zato što ne samo što smo ratifikovali sve konvencije i što zaista aktivno doprinosimo našim učešćem, dakle, u svim formatima koji se na svetskom nivou, ali i evropskom, naravno, bave diplomatijom, već i zato što je Srbija iznedrila najvećeg i najvažnije ime u svetu klimatologije, a to je Milutin Milanković, koji je sa svojom teorijom periodičnih promena klime i dolazaka smenom ledenih doba zaista ostavio trajan pečat u svetskoj klimatologiji. Dan danas mu se mnogi kreacionisti suprotstavljaju i on je i dalje, zato što je zaista postavio revolucionarnu teoriju klimatologije i uneo novine. Prema tome mi imamo i obavezu, ne samo dakle pravo, već i obavezu da tragom i doprinosa Milutina Milankovića zaista pokažemo da izlazimo iz komforne zone nepostavljanja pitanja koja se tiču između ostalog i, kao što smo videli u samom filmu, proizvodnje, održive proizvodnje koja je zasnovana na manjoj emisiji, dakle ugljen dioksida, na svemu onome što jesu između ostalog postulati ciljeva održivog razvoja agende 2030 Ujedinjenih nacija, za koji se mi aktivno pripremamo i iduće godine predsednik Vučić će na Generalnoj skupštini predstaviti dobrovoljni nacionalni izveštaj, dakle, Srbije u pogledu ostvarivanja ciljeva održivog razvoja.